ništa drugo ne štampa. Obnovio hemiju, štampa vrhunsku knjigu. I posle toga u rizik ulazi ovaj drugi studio, kako se je Planeta Print, koji vezuje sve to. Šije, savija i tako dalje. I kad smo sve to završili, znači kažemo, to je, obično štampari kažu da bi se jedna knjiga napravila, treba da prođe 30 ruku. Šta to znači? Mi smo bili skeptični, ma gde 30 ruku, možda 5-6. Međutim, istina je, 30 ruku to pređe, to je svaki taj deo posla, savijenje radi mašina, ona nekad i pogreši, nekad i nešto izgužva i tako dalje, ali i mašina, onaj koji stavi, onaj koji izvadi, onaj koji prekontroliše, onaj koji šije, lepi korice i tako dalje, i tako dalje. Tu je učestvovao veliki broj ljudi iz profesionalnog entuzijazma. Da bi ovakva knjiga bila urađena na zapadu, u bogatom zapadu, moj prijatelj, profesor Miloš Perović, kaže da je bilo potrebno najmanje 1.000.000 evra. Knjiga je do naše promocije u Beogradu, koja je bila kada, 25. septembra, koštala 0. Znači, svi računi 0,0,0,0. Trošilo se, kupovalo se partija, sve bilo 0. Svi smo radili volonterski. I onda se desila promocija u Beogradu, koju niko nije očekivao. Mi smo pozvali preko interneta, preko e-mailova, ovako, onako ljude i tako dalje. Gospodin Lenet je došao je vozom iz Novog Sada, došao je na tu promociju i onda smo odjednom videli par stotina ljudi koji su došli i trebalo je ja da kažem ovo što ja sad vama govorim, ali nije bilo uopšte ni vreme ni mesto. U 6 sati je bila promocija, u 6:25 ja sam trčao kući da nosim knjige. Moj auto je registrovan na 500 kila i ja nisam mogao, išao sam po drugu turu knjiga. Mi smo na toj promociji prodali oko 140 knjiga. Ovako skupe knjige. Još malo, pa i da naplatimo isplate. Sa 200 knjiga, sa 220 knjiga mi otplaćujemo štampu. Ali, niko to nije očekivao. Ja sutra zovem štampara ovoga i pitam, pa čoveče, trebalo je da dođeš na promociju, što te nije bilo? Pa kaže, imao sam neke gosti, pa sam se zapili kao, kako je bilo? Jeste šta uspio prodati? Pa kažem, mi prodali 140 knjiga. Pa kaže, to u životu ja nisam imao. Istovremeno, moj prijatelj Miloš Perović, drugi put ga citiram, čovjek je profesor istorije arhitekture, bio na arhitektonskom u Beogradu, u penziji, sada on je došao u sve te promocije i ovako raširio ruke i kaže, šta je ovo? Kaže, otprilike ovo me podsjetilo na vreme Jezde i Dafine, na redove ispred Afimen banke, ovo me podsjetilo na redove za vreme Slobe, za hleb i mleko. Ali u životu ja nisam vidio takve redove gde ljudi čekaju da kupe knjigu u Srbiji, i to skupu knjigu u Srbiji gde ljudi nemaju za osnovne životne potrebe.
U Atlasu likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije Slobodana i Sofije Maldini među 410 biografija likovnih umetnika našla se i biografija naše sugrađanke Julije Ristić-Sremac, jedina iz Bačke Palanke. Gospođa Sremac je diplomirani ekonomista, slikar, kostimograf, stilista i dizajner. Radila je kao stalni saradnik modnih listova i časopisa na prostorima bivše Jugoslavije, među kojima su Nada, Žena, Bazar i Svijet. Stalni je učesnik sajma mode u Beogradu od 1978. do 1993. godine. Redovni je učesnik na izložbama Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Vojvodine, čiji je član od 1996. godine. Živi i radi u Bačkoj Palanci. Priredila je samostalne izložbe u nekoliko gradova u Srbiji, učesnica je preko 100 grupnih izložbi i većeg broja humanitarnih aukcija i kolonija širom Srbije. Izlagala je na kolektivnim izložbama forma Upidiva. Učestvovala je na brojnim likovnim kolonijama i dobitnica je više nagrade na sajmu mode u Beogradu. Dobila je prvu nagradu na manifestaciji Jeans Fest Beograd 1986. godine. Slike Julije Ristić-Sremac se nalaze u privatnim zbirkama u Holandiji, Ukrajini, Španiji, Crnoj Gori, Sloveniji, Kipru, Turskoj, Americi, Kanadi, Hrvatskoj, Češkoj i naravno u Srbiji. U suštini, mi smo praktično uspostavili kontakt sa 410 ljudi, to je Sofija uspostavila kontakt. Svi su bili iznenađeni da Sofija svakoga zna po imence i po liku. I zna i kad je rođen i čime se bavi i tako dalje, jer je ona obrađivala sve to i ljudi su iznenađeni. Kaže, ko je ovo dete, kaže, koje zna sve nas i po imenu i po liku i tako dalje. Mi smo napravili jedan fantastičan pozitivan odnos sa svim tim ljudima. Ono što je interesantno, što je ostalo iz ove knjige, je to da je jedan veliki broj zadovoljnih ljudi. Ljudi su zadovoljni kada vide sebe. Mi smo imali kampanju preko interneta, mi smo svaki dan u štampariji fotografisali i damo na internet. I onda ljudi kažu, jao, pa kaže, evo mene, pa ne znam, taguju se, pa komentarišu i tako dalje. To je vrlo simpatično bilo. Svi autori koji su naravno na internetu, imali mogućnost da učestvuju u celom tom procesu izrade knjige. I to je nešto fantastično. To je praktično jedan open source projekat. Jednostavno, svako je tu mogao da vidi koliko je učestvovao, kako je zastupljen i tako dalje. Naravno, u vezi zastupljenosti ljudi u knjizi, mi kada smo počinjeli knjigu, ideja je bila da svako bude zastupljen na jednoj strani. Kada smo videli kakav materijal imamo, videli smo da ne može jednostavno da jedna strana nije dovoljna za sve to što smo dobili. I onda smo počeli da proširujemo. 95% ljudi, da tako kažem, predstavljeno na 2 strane. Ostali su predstavljeni koji su na 3 strane, to su doajeni naši, ima i nekolicina koji su na 4 strane. Ali ima i neki koji su na jednoj strani. Ovi što su na jednoj strani, neki su nezadovoljni, neki nisu nezadovoljni. Zašto su na jednoj strani? Upravo nismo imali fizički materijala. Da sam ja imao fizički, da Sofija imala fizički materijal, mi bi to iskoristili. Ako nam neko pošalje materijal koji ne možemo da razvučemo, fotografiju ne možemo povećamo, bit će mutne i tako dalje, tražimo novu pa ne dobijemo, ili su ljudi bolesni pa ne dođu, ili su na odmorima pa ih nema i tako dalje, mi smo onda bili prisiljeni da to smestimo na jednu stranu. Nasuprot njima imali smo ljude koji su davali visoko profesionalan materijal. Znate, kada dobijete fotografiju koju je radio profesionalac, fotograf koja je izvanredna, naravno niko ne želi da se odrekne tako dobre fotografije, tako da su neki dobili duplerice na 2 strane, ali to su izuzetno kvalitetne fotografije.
decenijsko iskustvo, prešli smo da ne dajemo knjige u knjižare. Zašto? Ja sam sve svoje knjige koje sam dao u knjižare, ja volim da se našalim, kažem, to je kao da sam bacio knjigu u kantu za đubre. Možda je grubo rečeno, jeste grubo rečeno, međutim radi se o sledećem. Knjižara je mnogo. Taj sistem je zatvoren. Svaka knjižara uzima rabat 50%. PDV 10% od 40%, znači ova knjiga u knjižari ne bi bila ispod 10.000 dinara. Ja bi mogao sve te knjige da dam u 100 knjižara po jednu, međutim ne bih od toga vidio ništa. Mi od tih para ne bismo vidjeli ništa. Zašto? Zato što nijedna knjižara ne bi prijavila da je prodala knjigu, prijavila ili ne bi prijavila krajem godine kad se radi popis, a onda bismo mi morali u 100 knjižara trčimo svakodnevno da moljakamo, da proveravamo da li je knjiga stigla, nije stigla, da li je prodata i tako dalje, što je jako veliki posao. Naravno, za ovakvu knjigu to je manji posao. Veliki je posao kad su knjige od 500 dinara, 400 dinara i tako dalje. I takve knjige ja dajem na poklon. Dajem ih na poklon preko interneta. Svako može da čita 20-30 knjiga mojih na internetu na poklon, a može da ih kupi po nekim simboličnim cenama. Međutim, ovo da bi opstalo kao mehanizam, kao uopšte ideja, mi smo praktično napravili tu jednu cenu koja može da otplati i od koje mi možemo dalje da idemo u neki projekat, da zajedno sa tim štamparem ljudima i mi da uđemo opet u sledeći rizik poslovni. Ono što ja volim da kažem je da ja nikoga drugoga nisam opteretio, prvo nisam kupca knjige, nisam vas autore opterećivao mojim rizikom. Imate puno autora koji traže novac da bi pisali o takvom autoru, prvo što je protivno, ne ću kažem moralu, ali to nije u redu. Kada neko plaća da bi drugi pisao njemu, znači on i zahteva. Pritom imali smo slične pre 20-30 godina, imali smo enciklopediju arhitekture, gde je jedan naš poznati arhitekta uzimao novac da bi pisao o pojedincima, onda ko je imao novca više, on je dobio dve strane, ko je imao manje dobio jednu stranu, ko je nažalost preminuo, a nije imao ko za njega da plati, taj nije ni ušao u knjigu, što je, priznaćete, nije u redu. Mi smo išli potpuno drugom jednom logikom, išli smo selekcijom. Selekcija je prvenstveno bila to članstvo u udruženju. Ono što možda nismo uradili kako treba, to je taj deo, nismo mi sigurni da su svi ljudi pozvani, nismo sigurni da su svi ljudi dobili, jer nemaju svi ljudi mailove, ne žive svi ljudi u Srbiji, imamo puno stranaca. Tako da mi smo išli smo preko udruženja, ono što je udruženje uspjelo da obavesti, to je to što je došlo kod nas. Ono što udruženje nije uspjelo da obavesti umetnike, to su oni koji su pasivni, koji su možda odsutni, koji žive u inostranstvu i tako dalje. Nažalost, mi njih nismo dobili. Ono što sam ja mogao lično da iz svojih informacija i izvora da saznam, mi smo zvali te ljude, bez obzira da li će oni kupiti ili neće kupiti knjigu. Bez obzira. Ako je neko vredan da uđe u tu knjigu, ja ga zovem i nikome ne postavljam uslov da kupi knjigu. Što bi kupio knjigu? Kupit će knjigu ako je kvalitetna i ako mu odgovara cena. Ako nije knjiga kvalitetna, ne vredi ništa. To je još jedan praktično razlog da krajnja knjiga bude što kvalitetnije. Jer ako je to bila brošurica od 200-300 strana, mi bi propali. Jednostavno te pare bi pali u vodu i povukli bi iz svog izdavača. Kao primer, ja svima kažem, recimo u Lupucu, arhitektonska sekcija je radila jedan katalog od nekih skoro 200 strana, manje od 200 strana, malog formata, u boji, koji je za članu Lupuca bio 3.500 dinara. I prodat je se. A ovo je knjiga od 800 strana, znači 4 puta veća, većeg formata i tako dalje. I mogu reći da taj model može da funkcioniše. Zašto? Zato što smo, evo, nas dvoje smo u stvari sve. I ja sam pisao tekstove, i lektori su, i redigovao, ove obrađivala fotografije u Photoshopu, InDesignu, i tako dalje, radila kompletan dizajn svega toga. Nismo sebi smeli da dozvolimo da radimo dugo.
Nismo smeli. A nismo mogli da sebi priuštimo da platimo treće da oni to rade. Institucije kada to rade, to su timovi, to je 10 ljudi, 15 ljudi. Moju prethodnu knjigu koju je radio Službeni glasnik, Leksikon arhitekture, oni su meni dali ugovor za 6 meseci da ja njima dam knjigu. Od tih 6 meseci, 3 meseca je tekst. Tekst je na 2,5 miliona slovnih znakova. To je fantastično, to je velika knjiga. A fotografije su 2.500 fotografija. I to je trebalo za 6 meseci. Ja sam za 3 meseca njima dao tekstove. A oni su 4 lektora i 4 korektora radili lekturu i korekturu 2 godine. Znači, to je otprilike taj odnos. Oni su na tome uzimali novac, to je vrtelo, dok na kraju nije bilo stani panje, ajde sad izdajte već jednom, gotovo. Naravno, mi kao autori i izdavači smo to uradili ovako kako smo uradili. Neko bi rekao partizanski, neko bi rekao, ne znam, herojski. Znači, nemamo iza sebe instituciju, nemamo iza sebe tim, nemamo iza sebe profesionalce, jer nismo imali novca da ih platimo. Iza toga je moje više decenijsko iskustvo na pisanju, na lekturi, korekciji i tako dalje, što je dovelo do toga da svi tekstovi budu jednostavni, sažeti, stilski, najjednostavniji, maltene novinarski, tačnim jezikom rečeno. Zašto? Zato što sva stilski razvijenija pisanja praktično sužavaju publiku. Ono što sam ja hteo je da tačno, jasno, kratko, faktografski, da svima dam svakom čoveku, svakom čitaocu da dam istu mogućnost da razumeju taj tekst. Ono što sam imao kao veliki problem, a što sam morao kao svojim iskustvom da prevaziđem, je to da imao sam ispred sebe 410 biografija. 410 različitih biografija ljudi koje ja ne poznajem. U tim biografijama imali ste vrlo savesne ljude, imali ste ljude koji su visoki profesionalci, čiji su biografije fantastične, ali imali ste i neiskusno, imali ste mlade ljude koji nemaju dovoljne iskustva da to rade, pa su zbog svega toga neko je hteo možda svoju biografiju da nadgradi. Neko nije znao kako da napiše, pa je zamenio sa nečim. Hoću ja kažem, u tim biografijama ja sam imao jedan veoma delikatan zadatak i veoma delikatan posao da pronađem mesta koja faktografski ne da nisu ispravna, nego su pod znakom pitanja i onda da ta mesta proveravam. Naravno, nemoguće je proveriti kad neko napiše da je, ne znam, studirao, diplomirao na tom i tom koleđu u SAD-u te godine. Može da se uđe, ali ja sam i to radio i ulazio na te koleđe i tako dalje. Ali može se proveriti da li je neko izlagao, ne znam, gde u Louvru, kao što je toga bilo, da li je neko profesor univerziteta u Firenci, što se može proveriti i tako dalje. Naravno, sve gde smo uočili nepravilnosti, naravno ne želim ništa da kritikujem autor. Autori napišu biografiju, mi smo mogli da dobijemo i fiktivne, imaginarne, i autori biografije i tako dalje. Pa da vidimo šta se dešava. Zamenio biografiju sa ne znam kim i tako dalje, ali tu je došlo to moje višedecenijsko iskustvo. Ja sam inače, da ne kažem koliko, 10 godina sam urednik u izdanju Srpske enciklopedije, Matice Srpske i Srpske akademije nauke i umetnosti, gde praktično se bavim tim istim poslom. Ali to iskustvo je meni dalo da ja mogu da prepoznam sve te elemente koji su pod znakom pitanja. Naravno, ne u smislu da je neko prevaru uradio, nego u smislu da je neko nešto zaboravio, zapustio, možda pogrešno interpretirao i tako dalje. Zbog čega? Zbog toga što ljudi kada pišu, oni napišu izlagom na 200 izložbi, dobiju 3 nagrade, na primjer, ali gde, koje godine, naziv izložbe, naziv galerije,
To je vrlo bitno. Ako to nema, onda ja moram da istražujem. Koja galerija? Onda se kaže Galerija Muzeja savremene umetnosti Vojvodine 2005. godine, izložba se zvala tako i tako, ne znam, majska izložba i tako dalje, održane u tom i tom mestu. Te podatke sam ja morao, budući da 410 ljudi zasigurno nisu odgovorili na sva ta pitanja, a trebalo. Ja sam morao to da iznalazim. Možda knjiga nije saglasna našem sadašnjem trenutku, ali je dobra. Zaključke o vrednosti opusa likovnih umetnika objavljenih u knjizi i njihovom mestu u istoriji umetnosti autori prepuštaju stručnom sudu javnosti. U knjizi su samo preneli stavove institucija koje vrednuju rad umetnika, umetničkih udruženja, fakulteta ili žirija reprezentativnih izložbi na kojima su umetnici izlagali. Nije im namera da ovom knjigom postavljaju standarde u kritici umetnosti, niti da menjaju uspostavljen sistem vrednovanja autora umetnika. Osnovni cilj